A šta? Vlasnik firme. Televizije. Ja nemam veze s tim, iskreno, evo, majkem priče. A to je ono lično rekao. Mislim, čuo sam te priče, ali čujem sad da je taj čovjek rekao, ne znam, ja to ne mogu. Da ne mogu ući, car, ovaj... Dobro, ali hajde mi da se bavimo, mi imamo naš projekat Zadruga 7 Elita, koja će... Samo to ćemo gledati, samo to ćemo gledati, nema tu priče. Hvala. Htio bih da pozdravim puno, ovaj, Janicu, sine. Hvala vam puno, pozdravljam i ja vas. Čestitam tebi i Matoroj svadbu i to. Hvala puno. Čujem da ste zakazali svadbu u Crnoj Gori, je tako? Da, jesmo 11. za 10 dana. E, može jedan aplauz publike za ovo, za mene, to ću reći. Naravno! A da vidite kako je lepa venčanica, pa torta, a mesto koje su odabrale. Ovaj... Božanstveno. Dušica. San snova. Dušica. Stari Vuk je na telefonu i sve sebe je otvorio ovaj Facebook i to i to. Matičari su položili zakletvu. Prošla vlada nije usvojila. Ili je demokratski front izašli vlade, treba dvotrećinska većina. A ova vlada još se nije formirala. Znači, ne može se venčati još. To je samo prijedlog. Znači, one će se venčati u inostranstvu gde je... Pa inostranstvo je Crna Gora, oni su navili Crna Gora i taj ona rekla da je Crna Gora. Ne, tu je svadbeno veselje zakazano Crne Gori, ali će sam... Posle 15. venčanje će se desiti u nekoj drugoj zemlji, ili tako? A ne, sve je venčanje i matičari u Crnoj Gori. Aha. Da, sve. A čekaj, Crna Gora je dobila ovaj... Da, da. Prihvatila gej brak, stvarno. Da, nije, Dušica je sunce moja, nije ovo dobila. Evo, kad su Crnogorci, onda ćemo i mi. Ali nije dobila, slučaj me. Evo, predao je laptop i otvorio se lično i to. Znači, oni su dali predlog. Matičari su položili zakletvu. Dobro. Nemaju dvotrećinsku većinu, prethodna vlada, jer je demokratski front izašao iz vlade. A ova nova vlada još se nije formirala. Znači, lažu oba dve. E, to je jedan. I ako gledaju svoji roditelji, ako žive normalni, trebate prirodno lečenje. Dušice, ljubim te. I pozdrav Žeksu. I Milicu. Čekaj, rekli da lažemo za venčanje. Pozdrav. Ja čitam na stolu. Evo, u dnevnom boraku čitam. Ništa vi meni pošaljite, evo, anita.stanojlović na Instagramu, ja ću vam otvoriti poruku da vidim. Ne trebate ime, ništa pošaljite. Znači, kad uzvojite, bit će u Podgorici, Cetinju, Bijelom polju, Mojkovcu, Budi, Baru, Učinju, Četegnog, Venčanja. Evo, otkriži vam i lokaciju, Porto Montenegro. Prvo rekao da nije zvanično prihvaćeno, zato što nije planirano na Vladicu ne gori. Dušice. Planirali smo Amsterdam, ali smo posle toga saznali da je to prihvaćeno i Crnoj Gori. Da, ali nije donet još zakon, upravo o tome govori. Jeste, pre dve godine. Dušice, vi ste pametni. Otvorit ćete sada, čisto da vidite s kime razgovarate, da čovjek nije ni smrati lažo. Da, pa vidim. Znači, nije usvojeno. Matičari su položili zakletvu. Prethodna vlada treba da bude dvotrećinska većina, demokratski front je izašao. Formirana, bili izbori ponovo sada, 11. juna u Crnoj Gori, još nije formirana vlada, znači, nije usvojeno. Kratko jasno. Ali evo, čekajte, samo da vam kažem. Evo, ja ću sada pročitati... Samo moment, to je 25. jul neka vest. Kažu dve mlade žene, poreklom sa Balkana, koje žive u inostranstvu, venčalo se danas u Budvi. To je 25.7.2021. Kaže, Skupština Crne Gore je u julu 2020. usvojila zakon o životnom partnerstvu. Eto ono što ja volim da se to tako nazove. Stupio je na snagu 15. jula 2021. Eto, pre tri godine. Tako da, da, eto. Da, dve. Koja je sad? 2023. Da. Ja nikad ne znam koje godine. Da, tako da evo rešili smo. Rešili smo to. Možda vam je vest ovaj... možda je datum neki drugi, ali evo... Ovaj, kada je sklopljen prvi istopolni brak, odnosno životno partnerstvo osoba istog pola. E, to mi se dopada kako zvuči. Može 7-7... O, čovjek se isključio. Kako? Čovjek se isključio. Ukle veza, da. Ali dobro, razrešili smo da ne bude... Sada će pomisliti neko, znaš kako već ide, aha, eto... A ne, čovjek me prvo pohvalio i posle rekao kako lažemo za brak. Zato što i on sada, njemu se to pojavilo na internetu. Tako da, zbog toga čitao je negde sa laptopa. Ali evo, razrešili smo misteriju, nema laži.
nema prevare. A vidjet ćete sve 11. Dakle, Zakon o životnom partnerstvu stupio na snagu 15. jula 2021. u Crnoj Gori. 067 7300, halo, dobro jutro, dobro večer, dobro noć.